Шейма, люди, danas ćemo da snimamo nešto. Pre početka videa da posetite jedan kanal. Sam da se učita. Da, ovo snimam na telefon, da se snimam. Smo se sad. Te kanal. Posjetite Terminator X. Terminator odvojeno X. I... pozdrav za njega. Poslije ću vam jedan njegov video. Ljudi, samo... ljudi, evo nas. Molila su... danas ću da vam pokažem kako postati nevidljiv u Among Usu. Dakle, dobro sam... A prvo... pre tog, morate da ostavite like i subscribe na moj kanal. Nice. Ostavite like i subscribe. Čuli ste? Prvo što trebate da uradite. Čuli ste čoveka, svi like i subscribe na njegov kanal. A ja se sad bacam na instaliravanje Brawl Starsa. Evo ga, samo nam se treba instalirati. Ako želite da instalirate Mortal Kombat, samo idite u Google. Ok, ovo vam sve... ovo su neki tutorial sad, dok mi se ne instalira Brawl Stars. Odete u Google. Ukućate apkure. APK pure. Čekajte. A ne. Evo. Se ne daćem Google. Ukućate APK pure. Mora baš APK pure. I stisnete u ovo. Download APK pure latest version 3.17. Tu kliknete. I odveze vas na sajt. Ako želite da instalirate, na primjer da instalirate Mortal Kombat, idete u ovaj, u ovo nešto, zaboravio sam kako se zove, i ukućate Mortal Kombat. I evo ga, Mortal Kombat. Instalirat ćemo njega. Instalirat ćemo njega. Da se samo učita, čekajte. Evo. Sad ako vas zanima, sve ćemo da radimo.
Ne znam ni ja, ali znam da ćemo pauzirati video. Kome bude smetalo što sam pauzirao video, neko mi oprosti. Moram tako. Neću da smaram pratioce. Ljudi, možemo gledati sad neke smešne momente. Dobar dan. Dobro je. Ej, ako želite da snimate, ako želite da snimate za YouTube kao ja, samo instalirajte Mobizen. I da, sada možete da odete. Ovaj ne, to odete već, idemo da gledamo nešto na YouTube. Juri, zvaću i svog druga da dođe, ali ćemo da... Mi ćemo da... U to ćemo u sljedećem videu sa mojim drugom da snimamo ili za sat vremena ako dođe kod mene. A mi ćemo gledati smešne momente. Ljude, samo ignorišite ovaj, samo ignorišite ove, ovo nešto. Ne snimam ti mi ovo. Ako budu odlično. Pa šta mu je sad? Ja mislim da ovo snimam već 10 minuta, jel? Veliki pozdrav koji me pratite. Snimamo. Nije bio dugačak video. Doviđenja.